I ovo je neko nasilno snimanje. Pojeo sam ove piktije, pa vidim ona pre nego što je otišla, ove je stavila apple pie sa sladoledom. Ona je slavila svoj rođendan 3 sata, do pola 8 uveče i otišla da spava. A ja nastavio još 3 dana. I onda je rekao, za malo, ono, mislim, ja izašao, rekao, malo prošetam, a sad kad je ova zima, znojim se, ove, ne znam kako da se obučem. Samo da napravim krug, nešto kupim, ovde je bio u ponedeljak Thanksgiving, kad su Indijancima davali hranu da im se zahvale za zemlju u pičku. I ladan veter, rekao, ajde normalno napravim posle samoposluge, jedan park, drugi park, dve cigare, da krenem. Ma rekao, neću, idem kući, otvorim vrata, gore rukavice na šporetu, jebote, vatra, dim, ceo. A ona sedi ovde, još zatvori vrata, njoj zima, jebote, daj. Gasi to, sva sreća, nije alarm, ovde često alarmi tako, zbog kuvanja. Pa rekao, pa kaže, zaboravili, onako, kao zapalio sam cigare, zaboravili sam da isključi, preko što stavljaš rukavice, to je se događa. I onda po tome vidim ono kako krene, ne samo po njoj, nego pratim i kad pijem i kad ne pijem, evo sad 3 dana ne pijem, pa mi ona kaže, ja sam se prolepšao. A ja se iznutra osjećam, evo, najavio se piktija i neću da žderem. Juče, sinoć pojede kilo jabuka, jebote. Jedna miriše na jabuku, druga trula. Nije trula, ne miriše ni na šta. Sve isto. Sve istog drveta. E, tako i sa ljudima. I vidim, priđe mi ovaj jedna Katarina, pa mi priđe jedna, priđe mi treća. I ova meni, ta četvrta, a svi me gledaju okolo, u parku, u Berdzi parku, osim klinaca. Čak meni i psi više ne gledaju. I ova, a sve mi kažu na svoj način, kaže, Dušane, osim tebe mi ne vidimo ništa lepo ovde. Ja... Na mrtav trezanu. Znaš, ono, pročistiš glavu. Jel, nije da ja držim nešto u glavi kao neku memoriju i šta znam. Nego taj protok. A verujte mi, ne volim nikakvu obavezu. Stavio sam ovaj novi ventilator. Cimerka sve nešto. I zuj malo jače. A ovo sunce greje kao da sam na Kubi. I onda juče rešimo, ona hoće, imamo taj neki storage room, je bi ga ko mala soba, puna stvari, ona samo krka. 6 godina rekao, daj da sredi, ja volim da znam ono, kad peren sudove, peren sudove. A ne ono, šta god da radi. I ova čudesa vesti, ponovo sam pogledao Čaziru, o Rusima namjerno neću gledam, jer odmah se uključuju, odmah vas snimaju živo. A Srbija je stvarno jedna čudna zemlja. Ali, znaš u čemu je uteha? Ovo sve što vidite, ja gledam samo ovaj Informer i ovaj Newsmax, na njihovom sajtu prekidaju vezu. I onda, tek je počelo tu u avgustu, YouTube ih je dozvolio, onda gledam preko YouTube-a Newsmax, ono uveč. Ali, u stvari,
za Srbiju šta je dobro. Ovo sve danas što vidite i čujete, to je najgore od Srbije. Gore ne može da bude. Šta smo sve, šta sam ja prošao od 53. do danas, svaki 10 godina ovo je jedna vrsta promjena. I to je to. I ja vidim po cimirki, vidim po ovim ostalim ljudi, prilaze mi svi, i Bamovi, i ovi, ja ovom jednom rekao, daj Vladi, ovo, ja sam trezan danas u pičku. A oni svi naduvani, ne znam šta uzimaju. Niko ne duva, niko... Oni traže od mene cigaru da vi... Pošto ne pušem da duvaju ni travu, nego pilo neki uzim. I onda iz navike, ono, makar uzme jednu. Da ne bi skupljali tamo. Malo ovde koji puši i baca ove pikavce, ali ima i granata. Posebno ove iz arapskih zemalja, te žene puše u pičku vatru. Ja i ako bacim pikavac, ga nagazim da se ne saginje bez veze. Uzimaj svašta. I što mi je najgore, ima i maturih takvih manje. Njih su valjda sklonili. I najviše ih tu između 14 i 28 godina. I onda ovi Kanađani koji su između 40, 50 i 60. Pravi Kanađani, muškarci većina. Potpuno su otkačili ili na ulici, ili droga, ili alkohol. Međutim, ne bi imao ništa protiv ni droge, ni alkohola, nego ne mogu više gledam ni vesti tamo po selima u Srbiji. Koji su to seljaci napravili takvu decu i u Sremskoj Mitrovici frajer nokautira neku devojčicu. I hvala Informeru, jebi ga, daju sve, meni se gadi ovo iz rata i jednog i drugog, to ne gledam. Ali ima puno stručnjaka, sve znaju u pičku materiju. I onda Ljušu u Čilirici lepo kaže, a šta pričate, bre? Razmislite iz prošlosti za budućnost, u kome je interes da se ovo sve događa. I šta ja da uradim, on to nije rekao, ja dodajem, i šta ja lično da uradim da, to sam kažem komšinici, cimerki pomogam, bilo kome, mislim, samim tim što se dobro osjećam, jer tačno znam, imam ta videa, ono, kad ja padnem, ne zbog alkohola, ja nemam ništa protiv, nek se dobijaju, nego što im mozak rade, jebate. To nije više ono, kaže, lud ili blesav, što svesno im mengelama jebate, šteluju mozak na daljinski. I ljudi su potpuno, neki se traže, neki se sećaju šta su bili, a neki ne. A neki ima taj neki mali flash, ono kaže, piću, nešto. A ja da bi se zajebao, jer ovde je život toliko dosadan i pored interneta i pored, ne znam, nema lepih žena, niko se ne oblači lepo, niko nikoga ne gleda i to tako godine. I onda ja namerno sednem sa votkom ili bez piva ili bez ičega. Ali kad pijem, onda imam i produžim vreme. Kad ne pijem, vreme mi brzo prođe u pičku. Šta ja sad ovde radim? Gledam, nisam ni popušio jednu cigaru, idem iz. Ono, pivce. Dobro, sad po zimi, evo, moram sad da kopam po svom klozetu, klozet. Šifonjeru u zidu, jebate, da im. Imam garderobe, ja nosim dve, tri uniforme, zavisi. Kakve su vesti, onda zeleno, plavo ili
belo, plavo, crveno ili obrnuto. Tako, pošto je ovo dno svih gadosti, svi ljudi koji su i na internetu, to je ono najgore, to je najgora. Srbi ne mogu da budu gori. Ne znam koja je reč, ali pašće mi na pamet. Tako da samo možemo gore da idemo. I hvala Bogu da nikad nisam razmišljao o životu, evo ni sada. Nego se sada sećam da celog života nikad nisam razmišljao o životu, nego to je ta neka viša sila, ne znam. On sam sebe zove Ludi Velja, a ja mu kažem Velja gramofonska ploča. A ovaj Nenad toliko zaglupeo, jebote, Bog, visi, njemu tekako je dosadno. A on ne sme, on misli da on pametno podjebava i ovaj, ploču Velju jebava. Jer ja ne znam, evo svima vama, posebno Ludom Velji i ovom lepom Nenadu Toronto. Vidim, stavio neki video sa sinom, a njegovog sina ne mogu da... Njih dvoje, ovoga jedva. A još Nenad i ovaj Nem, njegov sin se vozi i snimaju, pa koja je to bolest majko zavladala kod Srba ovde u Torontu? Ne, nije bolest. Oni su uvek takvi loši ljudi, zli bili. Plašili su svoje dobrote da im neko ne ukrade. Tako, samo gore. Živjela srpska svest, smisao, ljudi, svi Srbi. Jednostavno, ja ne bih znao šta da budem ako nisam Srbin, komunist. Eto, moja večna borba, pobedit ćemo sa ili bez nas. I love you, Elizabeth.